Najbolji ortaci. Dobrodošli u klip. Može. I konačno tu gde ste ortaci, šta se radi? Konačno tu gde ste ortakinje, šta se radi? Wow. Kakav efekt? Kakav efekt? What the fuck? What the fuck? Jax, šta ćemo danas da radimo, sino? Ej, ovo je Jax. Ej, da, čao. Slušali ste konačno tu, Jaxara je radio sa nama, to tako radio je produkciju. Ima najduži vers, ma isti da li ga. Jax fit najbolji ortac. Da, njegova pesma, njegova pesma. Bato, šta ćemo radimo danas? Ove, ako sam dobro upoznat sa situacijom, mi ćemo da jako brzo repujemo naše versove, tako? Tako je. Tako je. Znate da imamo brze versove, tipa da se razbudim i bitove se rastorim. A da li mi to možemo još brže? Znači, danas repujemo u većim brzinama, 1.5, duplo brže. 2.5 ako se može. Ma, 5 puta brže. Ma bre, da, taj neki fazon. Okay, na tu pori. E, ajde da ne dužimo više i da počnemo. Ajde. Šta ćemo prvo? Idemo odmah na... Jedno brže. 1.25. 1.25. Ja nemam osjećaj koliko je to, ali ajde kao na osjećaj nešto. Čopi, evo. Evo, ja na prvi. Odvrni, slobodno još malo. Ako je osjećaj. Drugi su hteli da snime to znanje, da grovim zvučak, da pravite pare, da živete život kao na filmu. Vlačno je nio, pa se krči, ja sad i brado u drugom ritmu. Slušajte to on vožnju stihu, sprema uvijek svaku bitku, svaku problemu, sam na dobitku. Da ste brate, nima glasno, nema ti pare, nije vezi s razom, pokrije se kom trešno i plasno. Ili s vlastom, kustvo je čas bro, preko vatra, preko vetra, jaki ko zemlja flokova da teša, na ovoj zemlji zadlo pamo pečat, konačno tu, da nam večer sada znaš, ko će da zavlada, hej, jesmo konačno tu, konačno tu, konačno počinje nastava, smesti se u klupu. Ma sedi dole! Sada znaš, ko će da zavlada, kako smo pokrao. Pazi sad, pazi sad. Ajde, ajde. Konačno tu, u svakom času, konačno tu, u prvom gasu. Konačno tu. Ajde, ajde. Pazi, kreću lagano, da spustim loptu malo, stvarno mi je žao. Misliš možeš na crtu sa mnom, al si zakazao. Za kaznu kaznit ću te, bit će ti jasno kako sluga se ne igra s gazdom. Kasno je, već sam za popa. Da se razvodim, bitu već raz durima, svaki put glasno biti je piti nasno. Ima da ne jedan gasno, ina mi ne trasno, mislim si bolje biš vičak nasno. Nikad! Da mi to osjeć vasu, dok ti zabraš da brzda ja puni kasno. Obavljujem se, kada se izvitaš vasu, kada rik izdružen, izbija vasu. Smesti se u klupu. Ma sit down, baby! Sada znaš, ko će nam zavlada, jer sam konačno tu. Pa kad je... Konačno tu, u svakom času, konačno tu, u punom gasu. Jackson Vesca, ajmo Jack. Ajmo Jack. Krenu gazim u vato, samo gledam kako se žodna da nekako skinem to lako. I to mi dođe baš laganica, na ovoj sceni mi lagana priča. Gde sam pozdrav? Pozdrav bra! Ovde sam došao spreman na rat. Tako da poručujem svima sad lepo koji se slabite tako baš vredno. Stvarno ste ogavni, obrati fake, od ovom sve u samo jedan take. Pozdrav ti što mi pođi kroz brste, zato mi mikrofon dajte u ruke. Vamo! Vrime za novo, to što sam samo dalim da vam umor, spremem da pokidem i rišim sve. Aj sad, aj sad. Samo pravim sad je kao leksiti, bolje pacim posle minuta, već ti sedem ti djevki to. Ti nešto ko heroin, kao da se moj sikada ove bliba bolovi. Idem sam svoj vrednik, kada sva teka, da krenem nikad neću štegi, da stanem zapu i da samo skloni se, brate. Veruj da tako bit će ti lače, kad dođe do obine, šta? Dobro znaš ti, sine, da pre nego što idem, sigurno će zapiti ime, jer tako da treba da stignem, jer to sigurnim korakom bliži se ovom. Plan ne prelazim u siguran hod, jer na moj gođimo jedan je prost. Hey! Idemo brže, idemo brže! Idemo brže. Ovo se desi kada brzo repujete konačno tu. Alo, mnogo si brz, brate! Gde ste najbolji? Okay. Znači jezivi. Znači idemo sad na 1.5. Sprem? Spremite usnice te vaše. Dobre, da se spremite usnice, spremite. Da se 1.5, momci, 1.5. Idemo. Idemo. Ne mogu da govorim, ne mogu da govorim. Ču. Da grovim zvučnik, da pravite pare, da živite život kao na filmu. Dolazi mi u vas kad ja ste brado u drugom ritmu. Slušajte to vam božu stiku, spreman uvijek za svaku bitku, svakom problemu, sam na dobitku. Sve ste brate, nima ja to, ne bi to pa ne bi se skalcom pokriti sen kom blješkom glasom. Ko će da zavada, jer je to konačno tu, konačno tu, bure sada znaš. Ko će da nastava, smesti se u klupu. Ma sedi dole, sada znaš. Ko će da zavlada, jer smo konačno tu. Konačno tu, u svakom času, konačno tu, u prvom gasu. Pazi sad, alo. Ajmo.
Krenuću lagano da spustim lotku malo, stvarno mi je žao. Misliš možeš na crtu sa mnom, ali si zakazu, zakazu. Kada ću te vidjeti jasno kako sluga se ne igra s gastom. Sad nema šans da sad unijem bitu, zaraz unijem svaki pokonost. Ide pri nas u gledu, jer se njeme tasu, među se bojene bit svega zrasa nikad. Bilo oči vas, dok se brežem za japu i kasu. Obavljaju se kada se vitraš vas, kada ne mislim vas. Aaaaaa! Kada se zavlada, jer sam konačno tu. Konačno tu, kada sad znaš, kada će nastava. Jesmo konačno tu. Ajmo Jacks, konačno tu, u svakom gasu, konačno tu. Kada ugrizimo hlata, samo gledam kako stiže one, nekako skinuto lako i to mi dođe. Baš flagelife na ovoj sceni mi je lagar piže, da se potmo ovo. Pozdrav brat, ovdje sam došao s prerada. Tako da poručujem svima sam lepo, koji se slavite tako baš bedno. Stvarno sve ogavni, odati fake, od ono sve, u svakom jedan take. Prosim sve su li počin prste, zato mi nikom sam dajte u ruku. Daj mamo! Vem znovu, to sam samo dam da uvod spremam da pokidem i unišu sve. Samo još čekam da dati mi pola sam pecanja galaksa. Ti bolje pa ćemo ti ne trebaći sve. Ti vjerke te dobiti mi nešto u heroin. Kao da smo iskredovi bre poli. Izborovi, ti sam slabren i kad se slate. Kada klimnike neće štetije za stane. Samo skloni se, brate, veruj da tako bit će ti lakše. Kada dođu do mine, šta? To znaš ti sin. Da pre nego što ide sigurno će znati ime. Jer šta gleda tebe da stigne na ton. Sigurnim korakom bliži se on. Pa ne prelazim siguran hodin na mojim leđima jedan je proloj. Brate, brže vozi. Ovo je najviše neke što smo nikad ulazili. Može brže od ovoga. Ja može 2.0. Stoji. Pa može ako hoćeš da se samo ubijemo. Da, ovo već brate nema šanse, ali malo da vrištimo. Ja sam ovako. Odradio sam. Dikcija je na mesta. Znači, šta sam da kažem, pošto niko, ali bukvalno niko ne kapira ovu pesmu i sad pričam brzo refleksno. Ne mogu da stane, brate, na zvijek. Što se ovo dešava? Si hoće da kažeš da ako niko ne kapira pesmu da mogu da... Tako je, sutra će biti klip na Jacksonovom kanalu. Idite, pogledajte link u opisu, idite, sutra. Objašnjenje teksta će biti taj njegov, šta se smijenu, čini. Ja znam, ovo je ozbiljna priča, mislim, molim vas, smirite se, ajmo ako možemo ovako da uradimo. E, ljudi, znam, mi smo sve brzali to, a šta kažete da mi usporimo? Nakon ove brzine, idemo na 0.75 ili 0.5, a? 0.75. Ako ajde, da, za početak. Ako to uspemo onda. A, možemo 0.5 je sporije. Jeste. Ajde sporije. Još ako ga useremo da ga useremo. Ti je fazon. Sada znam. Ja sam da ću moći da stignem. Ko će to za... Ajde da vidimo kako to je. Ja sam da ću moći to, ja. Ubrze. Alo, posle ovoga. Hteli da snime to sranje, da gruba i zvučnik da prave te pare. Ovako zvuče reperi. Život kao na filmu. Ja sam ti brale u drugom ritmu. Slušaj taj ton, vožnju u stihu. Manu, zaboravim se tek. Svaku bitku, u svakom problemu sam na dobitku. Ne znate, brate, nije vam jasno, nemate pametni veze za kasnom.
pokriven senkom, blještavim plaštom, igram se s maštom, kucnu oje džazbro, preliko vatra, brzi ko vetar, ko zemlja, oko voda teča, na ovoj sceni sad lupamo peča, konačno to, nema mi je veća, sada znaš, ko će da zavlada, konačno tu, konačno tu, bujem, a bujem! Krenut ću lagano da spustim loptu malo, stvarno mi je žao, misliš možeš na crtu sa mnom, al si zakazo, za kaznu, kaznit ću te, bit će ti jasno kako sluga se ne igra s gazdom, kasno je, već sam zaspo, pa da se razbudim i bitove se razdurim, a svaki put ga nazubiti apetiti razumijam, noga je na gasu i ne menjam trasu, misliš da si bolji, nećeš biti čak ni trasu nikad, na bitu osjećaš masu i dok ti sabiraš na prste ja punim kasu, od lova ljudi se krste i svi traže spasu, kada neki se mršće ja im izbijem vazduh. Okay. Jajo, pesko, ovo radi moj remix, jebote, da. Kada ugazim u blato, samo gledam kako, za džona da nekako skinem to lako. To mi dođe baš laganica, jer na ovoj sceni mi je lagana priča. Veruj da tako, bit će ti lakše, kad to sjebo bine. Dobro znaš ti. Sine, burac! Sigurno će zapamtiti ime, burac! Planine prelazim u siguran hod, na leđima jedan je broj, burac! A obrata! Vreme je stalo na 5 minuta, bukvalno. Znači, srčani rad mi je uspao. Joj, moga, sad ja sam moga, druži. Ovo je neki roller coaster pes, znači, pesmica. Oćemo 1.5, ajde, 1.5, 2.2. Kulturica je, kulturica. Ja, izvinite, gledaoci, molim vas. Okej. Konoštup, uzrnac, konoštup. Gledaj ga, ovo mokar je istrenirao, brat. Ja, možemo brzo plavus, kao na 2.0. Da, ajde. Joj! Kako ludilo, kako ludec, rat! Jack si smršao 3 kile dok smo snimali klip! Oznojio se malo. Možda i 4, možda i 4. Ne, ali ajde, šalu na stranu, stvarno hvala svima kojima se dopala pesma. I koji ste podržali i doveli nas u trending. Nema nešto kao da kažemo previše pregleda, ali mi smo zahvalni stvarno. A i jasno je da nema tipa, evo znaš sa čime ja uporedim to? Tipa Candy, reper. Dobro. Pesma Arapske pare, dobro. 17 miliona pregleda, znači ono, sprdnja kao da. Komercijala, ima taj neki arapski melos, ovo ono, i onda tipa moja omiljena pesma od njega, na primjer, Ljudi, da, nešto, da. Ili neka druga, nebitno, tipa, nema ni 100.000, 50.000, tako da ono... Nama je bitno da smo vas mi upoznali sa tim old school reperom, jer da. Većina vas nije imala šanse da čuje šta je. Da, old school reperom. Old school reperom. Ste mogli da čujete, niste imali šanse kad, to je tako izgledalo kad smo mi bili klinci. U svakom slučaju, mi smo zadovoljni sa pesmom. Da, viš, mi smo uživali, to je da, nikad bolja saradnja, drugari. Što mi? O, hvala. Znači, ovo je bilo što se kaže. Beba, mica. Za našu dušu. Za našu dušu. A ubre sa ovaj sandvič, šta ima u ovom sandviču? Kajgan. Ortaci, hvala vam puno. Volimo vas. I voli Jack Sortačić i moj ortačić. I dobre njegove drage, divne drugare. Dobri daj. Tako da, mi se vidimo u nekom drugom klipiću. Nadam se da ste uživali. A pure ste! Okej, okay, taci, okay. To je bilo to, već se debilišemo žešće, tako da, ajde, udarimo uživajte. 3, 4, sad, čao! A nije tu kamera, druga. A bure! A bure!